Pozdrav ljudi, ovo je Snowy GG. Ovo drugi put snimam, zato što video sam snimao preko 15 minuta, snimam preko Mobizena, zato ne smije preko 15 minuta. Ajde da pozdravimo sve iz ovog Srb Dominacija klana. Prvi, Luka, 2015, 8 trofeja. 2518, izvinite. Treći level golem, dobar moj dek, samo što je preskup. Bata druga, pa Bata ima elektrovizora. Dobro, pozdrav za Royal Kinga, pozdrav za Baneta, za Pro Savu, za Luku, za Miloša, za Srb profesionala, za Sakira China, Lule, Mixi, The Death Knife, izvinite, nisam lepo pročitao, Nikola, Đorđev, ŠSJK, Barna, Martin, Luka, Aleksa Đoković, Saki, Nutella, Elektrovizard, Alfa Kupus, Fiki Serbia, Nikola 123, Victor King, Pajo, Viki It's Me, Šućur, Marko 01, Ljubeotac, Stefan Vasić, Anđi, Marko Neca, Miloš Gaming, Sava P, Tarik, Nikola Grbić, Bagaš, Bane Čirovčović, Bata 7, Vanja, Car, Željko, neću kažem, ja sam i dalje malo, 9 godina. Samo vidite ovog ovdje lika. Vidite mu ime ovdje, iznad klana, eto. Ali neću kažem. Bub 1 i Viktor Srb. Eto to je za ceo klan pozdrav. Ajde sad igramo malo na trenera sa nekim dekom. Zato što onaj sam teo da igram taman sa trenerom. Ali nisam uspio. Zato što sam snimao preko 15 minuta, već sam vam rekao. Nikola 1 do 3, da ovo ću s njim igram. Taman da kliknem. Zašto šalje? Ajde da gledamo ovdje. Pa onda će, u stvari neće da igram, u stvari će da igram, pa će gledamo. U stvari neće ovo da gledam. Će da igramo na treneru sa random dekovima. Ajde da kopiramo nečiji dek, ovo je challenge, da kopiramo nečiji dek. Naprimjer, Elektrovizor, njegov dek ne znam. Ne mogu da ga kopiram, ima Graveyard. Naravno, ja nemam nijednu leđu. Možda It's Me. Mogu njegov. Samo vidim Rare 2 Epic Common. Ne smijem da vidim. Nisam vidio ljudi. Znači ne mogu da vidim. Samo mogu da vidim koliko košta. A to je 3.6. Odakle mogu. Znaš što ću da uradim ljudi. Ovo ću trolam trenera. Ovo mogu da koristim i u pravi battle. Samo ću probat ću da ispravim trenera. Minioni. Kad umru minioni, čekaj da izgledam. Stvari da zapam gobeline. Da probam tornado na Twin Tower. Ajde Knight. Ne, toliko je bio blizu Knight. Toliko blizu da udari. Ima battle run dečka. Deka. Uzori battle run. Tornado, daj će da probamo ponovo da tornadujemo sve što možemo. Ne sve što možemo. Ovaj goblini će da umre. Sljedeće što trener stavi sam do nekog puta. Sam spiro goblina ljudi, I skeletona. Šta je ovo trener? Što stavlja samo
Stavi Knighta tako. Samo da ne umre Knight. Dođi Knight. Pa ne, nije lepo, izvinite ljudi. Hoću da probam, ali nikad nisam uspio. I nikad nisam probao zato. Samo to ću da uradim. Toliko, ništa drugo, sam toga. Ljup. Dobar napad i zepani goblina. O, ja ću ga prestignem. O, ne. Battle Ram za sreću. Ne za sreću, nego za... Nemojte goblini, please. Dobro, spir goblini, oće. Neće kad ja kažem, bam. Sad sam devil, ovdje niste znali. Moram možda ovako. Ajde, šta splitaš arčerke? Šta bacaš god trener? A, izvinite. To je najbolje. Ja igram League of Legends. I baš je dobro. 30 level. U stvari, trupovi koji gađaju je baš dobro za King Tower. Pošto oni pogodi King Tower. I ponovno sam uspio, bravo samo moje ime, ali neću. Ne bi. A da. Zep. Već što ti baciš trenu mali. Ja ću da mi Tower. Gotovo sad ću mi uzeti. Ja nisam Gianta koristio cijelo vreme. I pobedio sam bez Gianta, ljudi. Oh my god, pobedio sam bez Gianta. Hoću ponovo ovo da probam. Troll deck sa tornadom. Bukvalno sam kopirao nekog. Ne sjećam se sada, moram da proizvodi tornado, nisam, dobro, ajde, bacam ovamo. Da vidim na tornado, evo ga. Hoće onda ne zaka, neće da vidim. Nice, to je. Ja sam možda to. Chicken attack. Lelević se sponula i umre. Bravo mi. Chicken attack. Onaj dolazi. Neće dovoljno da ga povuče. Što mi je za tower. Koliko ovaj trener, znači. Ovo ne mogu da pokušavam na trenera, ljudi. Nego moram na friendly battle ne napravim. Zato što, šta vi? Ja, ovaj trener me nervira. Dent, ok. Dent me nervira. Ti Dent umri. Šanse, on je dobar dentist. To je doktor na engleskom. Pa nemaš sad ništa protiv mene. Sad će baci bomber. Znao sam, ljudi, znao sam. Vi sam udari. To Battle Ram je dobri. Trener ima i ja. Trener će me pobediti. Vidimo, Goblin Baron. Ako ne znači. Ale guraju ga, ne, bomberu. Ako ne zebaš, ja ću ti dam zepti. Ne. Ovo nije dobro. I ne koristim Giant. I u bombera. Pogledajte što ih se. Dosta. A da ja kažem dosta mosta, posta, to mi najbolje ne misliš. Ovo dajmo drugara u sve. Ne zato što. Ili kosti, zato što. Ne stavimo što. Ne, nešto preko. Naravno da uradim na trenera, jer to sve nećemo znam kako, super.
Lele sam stavio trener. Umro Battle Ram odmah. Lje. Je li to bomber? Jeste bomber, naravno. Ja mislim da nije, on jeste. Ajde, overtime, idemo u overtime, koji ću ja pobedim. U zadnji sekundu jedan goblin je ostao. I ja ljudi, ja mi je 5 minuta snimanja. Ovo je dobro. Kako sam pobedio. Ajde probamo samo... Ne. Hoću, kako to ljudi rade, ja ne znam. Evo imam tornado odmah. Razumem. Mora najda doći do kule, ali neće ga dosta povuče. Treba Hoga da ima trener denički. Ne, hoću nekog koga je da nisu tako mali sebi trikova. Lele, moram da se odbranim sada. Aha, možda ovako. Nice, se već dimilo. Al povuku! To ljudi, uspio sam! Pogledajte ovo! Ovo ovdje, ovo. Aktivirao mi je sa Nightom King Tower. To samo da trolam ljude. Pa, napišite puno komentara samo. To želim, vjerujte. Ništa drugo nego da mi napišete puno komentara jer volim da čitam komentare, volim da odgovaram na komentare. Odgovarat ću svaki put. Mislim, kad mogu, ako mi stigne, da mi komentariste. Od vas, malih ljudi. Pogledajmo da dođu do jointa, pogledajmo mi skeleton. Bacam na King Tower. Zato što, ne znam zašto, zato što postrošio drugi tower. A on nije jedan. Voice crack. Ja sam voice crack. Evo ljudi, još nam je baba, izvinite. Bacio sam telefon. Ne razumem ulazim u sred klipa, rekao sam da snimam. Ne razumem što je baba. Ajde, pobedi ga. To barem sam uradio nešto ljudi. Aktivirao sam svoj King Tower. To je pomoć. Zato. I danas, sada ćemo završiti klip. Preko sutra ili nakon sutra. Ili za 3 dana. To je nakon sutra. Snimam novi klip o Clash Royale. I vidimo se u sljedećem klipu. Like, share, subscribe i comment.